Kiflice svi vole, što slane, što slatke. Ja ovdje pravim univerzalno testo, pa možete punjenje koje hoćete da napravite, ali otkrivam trikove za najmekše kiflice na svetu. Ali ne samo što su najmekše danas, već su podjednako meke i sutradan ako preostanu. Postoje neki trikovi, neke cake da bi testo bilo ovako savršeno. Mi ćemo to u našoj kućnoj varijanti da probamo, da improvizujemo, da bude kao u pravoj profi pekari, ali ono što je najvažnije otkrivamo u narednim minutima i vidjet ćete, ni jaja nisu bitna, ni maslac nije bitan, ni jogurt, ni mleko, ništa od svega toga. Najmekše kiflice ikada. I najukusnije. Prva stvar jest voda. Ovdje imam 600 ml tople vode. Temperatura je veoma bitna. Dakle, nikako hladna voda, ali ne smije da bude ni vruća. Dakle, ona mnogo više od sobne temperature, dakle oko 37 stepeni. Pod rukama nam je topla, ako nemamo naravno da merimo čime, ja nemam u kući, vi ako imate izmerite. 600 ml dakle tople vode, unutra dodajem sljedeće stvari. Kvasca 20 grama, to su 2 kesice suvog kvasca. I šećera 3 velike kašike. Evo, da bi nam se aktivirao kvasac, s tim što, pošto ovo instant kvasac, ja sam već probala varijantu i sa čekanjem i bez čekanja, isto se hvata, ne morate uopšte da čekate da nadođe, da se aktivira, jer on će svakako to da uradi, ovo je suvi kvasac, tokom stajanja u testu. Zatim, soli, međutim ja ću vam reći u malim kašikama koliko je to. 1, 2, 3, sve ćemo i to da izmešamo i dodajemo ulje. Jer kod kiflica, to je jedna važna stvar, masnoća je presudna da bi bila meke. Masnoća i vidjet ćete kasnije šta još, pored masnoće. Evo, tu imam 200 ml ulja. Dakle, ulja, ne maslaca, ne nečeg drugog, već ulja. To ću dobro promešati. I sada mogu unutra da dodajem brašno. Ovdje imam kilogram brašna, dodavat ću malo po malo i mesiti testo. S tim što, ukoliko je vama ovo prevelika mera, jer dobijemo zaista dosta kiflica, sve se doduše i pojedu, ali vi slobodno sve ovo možete da prepolovite na pola. Dakle, od pola kilograma brašna onda ćete sve ovo ostalo da smanjite. Umjesto 600 bit će 300 ml vode i tako dalje. Dakle, sve već na pola. I kao što sam rekla, ne čekamo ništa, već polako dodajemo brašno i umesit ćemo testo koje će onda da stoji. Ništa mleko, ništa jogurt, ništa jaja, ništa to nije uopšte potrebno da bi kiflice bile kako treba. Čak naprotiv, one su lepe sa svim tim samo na početku dok su sveže, onako i vruće, ali kasnije se više stvrdnu upravo zbog jaja i mleka. Zato ih ne stavljamo u kiflice i zato uopšte nisu potrebni. Naravno, ko želi, ko ima druge recepte, neka pravi. Ja sam pravila i razne i dan danas nekad pravim neke druge, ali negde mi se zaista ovaj pokazao kao najbolji, zato što i sutradan i ako ostanu budu podjednako meke. Evo, dodajem dalje brašno. I sve ću sada to da umesim. Pa će tek onda da stoji. Dakle, ništa kvasac nije morao da stoji unapred. Vi ako želite, ali ako ste tako navikli, slobodno ostavite. Neka malo odstoji, pa onda tek dodajte brašno. Svakako greška nije, naprotiv. Evo. I to je ceo kilogram. I sad ću uskoro rukom da nastavim da mesim. Ukoliko osjetite da ste dodali malo više vode, vi slobodno doglavite brašna, ali to bi zapravo trebalo da bude to. Sad ću malo rukom da nastavim, da umesim skroz. Možete da izvadite i na radnu površinu i da onda lakše će vam biti možda nego u činiji. Kako god želite. Ja negdje ovako umesim i onda je tu i ostavim da stoji. Mislim da ću ja da prebacim, bit će mi lakše
jer je suviše veliko. Tako. Ovako se lakše mesi nego u čini, pogotovo kad je velika količina. Ja sam dodala još 50 grama, tako da računajte oko kilogram i 50, ali opet kažem, nekad dodam, nekad ne, baš nema pravila. Evo ga, to je to, ne moramo ni da preterujemo. Evo, jedna lepa debeljuškasta loptica je spremna da odstoji i sada je stavljam ovdje nazad u činiju, ušuškam. Možete blago i da je premažete uljem, a ili ne morate, dovoljno da stavite preko ovako neki najlon da zadrži vlagu, to je bitno, i onda preko mogu i krpu i da stoji pa najmanje 45 minuta, što je duže, to je skroz ok. Ja meni nekada kad radim osobni sat vremena, sat i pol, ne smeta ništa. Tako da samo ostavite na nekoj dobroj temperaturi, u smislu sobnoj, da bude toplo, da ne bude na hladnom, da bi lepo naraslo ovo testo. Pa se vidimo za nekih sat vremena. Sat vremena i možda malo više je prošlo i sada ćemo da pečemo kiflice. Ali pred nego što pokažem testo. Druga stvar koja je najvažnija kod kiflica, dakle prva su bile masnoće, druga stvar je vlaga. Ovdje imam u ovom plehu vodu. I to nije pleh u kojem ćemo peći kiflice, već pleh koji sada stavljamo u zagrejanu rernu na 50 stepeni. Dakle, samo 50 stepeni da bi ova para isparavala u rerni kada stavimo kiflice 10 minuta. To je početak. Dakle, i to je jedan trik koji je strašno bitan da bi kiflice bile perfektne. Taman imamo vremena sada da uzmemo naše testo, da ga razvijemo i da napravimo kiflice, da budu spremne, da ih onda... Pogledajte koliko je. Fino naraslo. Znate što najviše volim? Ovo. Obožavam to. Sad ćemo da ga istresemo. Samo ćemo pre toga malo da pobrašnjavimo površinu. Evo ovako. Ne morate mnogo, jer ako bude potrebe, lako ćemo posle da dodajemo. Za početak samo ćemo da izbacimo naše testo i sad ćemo lagano, možete malo i na ruke, da ga premesimo. Ne morate mnogo, već tek toliko da bude lepo vazdušasto. To je to. Ne dalje, sasvim je dovoljno. Pogledajte kako divno. I sada ćemo ga podijeliti u dva dela iz prostog razloga. Mislim, oni koji su već iskusni u pravljenju bilo kakvog peciva, oni naravno mogu i ovo jedno veliko testo da razviju, ali predlog za početnika, a iskreno i meni je tako lakše, jeste da ga podelim na pola, pošto je veliko, i onda iz dva puta, dakle da razvijemo prvo jedno pa onda drugo. Evo ovako otprilike. Vidite, samo ga presecite. Eto. I onda jednu ovu lopticu možete da prekrijete da se ne suši za malo kasnije, onom istom od malo pre koja je bila prekrivena. Evo, tu ću je staviti sa strane, nek odmara, a ovu drugu ćemo sada da razvijemo. Evo, brašna tek toliko da ne bude skroz bez ičega, ali ne mora puno. Dakle, sav višak početnici sklonite. Tako. I sada ćemo da ga razvijemo. Dve su vrste, mislim dve, postoji milion vrsta verovatno, ali onako što je dosta uobičajeno kako sada pravimo kiflice. Jedno je da napravimo krug i onda ovako isečemo trugliće i tako da uvijamo. Često pravim i tako, međutim, u posljednje vrijeme mi se sviđa ovaj drugi način, a to je da ga razvijem, mislim ovo testo, u neki kvadrat, pravougaonik, svejedno. Dakle, neki kockasti oblik. I onda da pravimo, vidjet ćete na koji način, sad ću da pokažem, kiflice. Tako, to je to otprilike, dakle dobila sam neki već pravougaonik. I sada u odnosu na to koliki vam je, izmjerite
Pa, u odnosu na to koliko želite da budu kiflice, da li veće, da li manje. Ja ću praviti sad neke, eto, ne baš prevelike. Tako da ću ovo 1, 2, 3, 4, na 4 ću trake ovo da isečem. Koje ćemo sada da podelimo, pa isto 4, taman, to je to. Dobili smo spremno za naše kiflice. E sada, pred nego što krenem da ih filujem, sad ću da ih i izreckam. Sad ćete vidjeti u stvari zašto to radim. To je način motanja, vidjeli ste sigurno već, bilo je svuda. Do pola, otprilike, ne skroz do pola, možda malo manje od pola, iseckamo ovako na trakice male, svaku od ovih. Dakle, ne morate do pola, pa recimo trećina, na primjer. I tako napravimo bukvalno svaku. I tek onda ćemo da filujemo. I to će ići mnogo brže, jer ništa ne radimo jednu po jednu. To je to. I sada. Da, ove su kudikamo lepše. Mislim, posle sve bude opet lepo i ovako i onako. Hoćemo li puno, prvo sir, dakle slane ili slatke? Pošto ove kiflice mogu biti i slane i slatke, testo univerzalno. Slatko ili slano? Slano. Muž kaže slanom. Ok. Prvo slano, onda ovdje imam feta sir, evo tu je. Ja ću sad samo da ga iseckam tako da bude za svaku kiflicu po parče koje stavljam unutra. I gledajte sada. Uzet ću sada ovako malo sir i staviti po dužini. Tako. Uzmem, zavijem i rolam do kraja. Evo je. Ovdje ove krajeve možete ovako da malo utapkate. To je to. I prebacujemo u pleh. E sad gledajte. Ovaj sir neće, to je feta sir, on neće da iscuri. U svakom slučaju, kada budemo stavili nešto tečnije ili ako vi stavljate, onda samo malo više ovdje sa strane utapkajte. Možemo da ih ostavimo ovako ravne da budu, a možete ovako malo da ih savijete ovaj oblik i onda dobijete taj malo zaobljeni. Kako vi više volite, potpuno je sve jedno. Eto ga. I u suštini imamo ovdje jedan, sad ću da pomerim da se vidi lepše, jedan pleh je pola ove smese. Dakle, napravili smo pola ove sa sirom, ostatak ćemo praviti sa nekim već kremom slatkim. E sada, ovo stavljam ovako, bez ikakvog trenutnog premazivanja, u rernu da se ovlaži od ove vode koja se nalazi u donjoj tepsi koju sam stavila nedavno. Samo 50 stepeni, da znate, i samo 10-ak, najviše 15 minuta ćemo držati tako da uhvati ovu vlagu. Taman dok ovo hvata vlagu, imam vremena da napravim drugi deo kiflica. Evo, od ovog ostatka testa. Tako. I sad ću da ovo isto malo rasklagijam i da pravimo sa nekim nugat kremom. Možete i sa pekmezom, moj muž voli sa pekmezom, deca sa kremićem. Ja volim sve. Za dobru svinju nema loše pomije. Evo ga. I sad ćemo opet da razvijemo i da napravimo jedan pravougaonik veliki. I da filujemo. Evo, druga je isto ovako gotova. Malo je poravnajte. Ne morate ništa sa strane da sečete. I isti princip. Dakle, prvo ovako na polovinu. Presečemo testo. Hopa, pa četvrtina. Evo ga. I onda pravimo opet ovako na 4 dela. 1, 2. Prvo ću polovinu, može tako jednostavnije da budem sigurnija da će biti što sličniji delovi. Eto, za početnike uvijek pridržite ovako testo malo na početku da vam se ne bi razvlačilo dalje. Evo. Tako. Mislim kad sečete, na to mislim. Evo. I sada opet pravimo one naše čuvene reckice. Znate što je zapravo bitno kod ovih reckice kad pravite, mislim što nije bitno, da uopšte budu do kraja presečene jer to je onako dekoracije radi, dakle nikakvu posebnu drugu funkciju nema. Tako da bukvalno samo ovako izreckajte i to je to. Tako se.
I sada ovdje imam nugat krem. Morat ću pola i sa džemom od kajsije, ali pola ću ovako. I sada, moj predlog je da ih prvo ovako malo svaku rastegnete. Ajde, krenut ću od ove dozgo, da je bilo lakše. Dakle, prvo ovako malo, hopa, razvucite, tako. Jer sada je dosta bitno, pošto ovaj kremić je redak, dakle nije kao što je malo pre bilo sa, evo ga, to, sa feta sirom. Sada ovo red koji mora dobro da se utapka. Dakle, razvučemo, preklopimo, ovdje utapkamo dobro, sa strane utapkamo dobro i tek onda, dakle da sve to ne bi iscurilo, idemo da rolamo i da pravimo, evo ih, ovako kifličice. Dakle, ovo je bitno sada da ih utapkamo. Stavljamo na leh ili negdje sa strane ako čekate onaj prethodni da se ispeče. I tako sada sve do kraja ili u mom slučaju do pola kada nastavljam sa pekmezom. Evo, tu mi je džemić sada. Hopa. Tako da možete zapravo da stavljate šta god poželite. Možete i višnjica ako volite unutra. Samo dobro isto zatvorite da ne bi iscurela. Možete neki beli krem. Možete kulen, kečap, pavlaku, slane, slatke. Bukvalno punjenje koje god poželite, odnosno ono koje volite. I sada, kad smo završili evo i ovu tepsiju, i ona će ići, izvadit ću ovu prethodnu koja se ovdje navlažila od ove pare koja je isparavala iz tepsije u kojoj je voda. Taman se malo i podiglo i taman se, evo sad ste vidite kako su lepo malo narasle. To mi je kao ono da ste ih ostavili, kao što inače po drugim receptima stoji napolju još malo. E, ovdje ne stoji napolju, nego stoji u rerni na ovoj vlasi. Evo, pogledajte kako su malo nabubrile. Ovo ništa nije, samo je toplo, dakle ništa nije vruće. E, sada ako želite, mada uopšte ne morate, jer su taman vlažne, možete samo da pospete odozgo ono što vam je volja. Da li je kim, da li je susam, da li je mak, ko šta voli ili nećete ništa. Čak ne morate da ih premazujete ni sa čim. Ja evo hoću jer sam neke ranije kiflice bila premazivala pa mi tako ostalo, ali generalno apsolutno ne morate jer ništa dobiti specijalno nećete osim boje, bit će malo žućkastije. Ali što se svrhe tiče neke, ništa specijalno. Svakako kada premazujete nemojte nikada samo žumancetom jer ono hoće da zagori, a i nekako ima osjećaj malo ukus kajgane, već obavezno uzmite jedno žumance i dodajte ulje. Ulje je tu bitnije mnogo nego ovo žumance. Evo, ove su spremne da se peku. Sada ću da pospem, na primjer, malo susamom, što da ne. Ne morate, opet kažem. Kada se sada i ove tamo kiflice koje su unutra navlaže dovoljno, onda izvadimo vodu iz rerne i pojačamo na 220 stepeni. E, to je sad isto jedna caka. Dakle, sada kada smo ih dobro navlažili, ne bi bio red da ih isušimo. A ako stavimo na neku nižu temperaturu, odnosno ih čuvenih 180 stepeni, onda ih isušujemo, izvlačimo iz njih vlagu i onda ne mogu dugo da nam budu onako rahle, lepe, meke. Tako da ćemo ih peći na 220 stepeni, znači brzo, ali kratko. Samo 12 minuta. I to je treća caka za uspješne, perfektne kiflice. Evo, sada je prošlo 10 minuta i vadim i ove, pogledajte, i one su ovako malo nabubrile. Tako. I vadim vodu koja je bila unutra. Evo, ona nam više ne treba. Sklanjam je. I sada pojačavam rernu na 220 stepeni. Čim dostigne 220 stepeni, naravno to će biti kroz minut, dva, stavljamo da se peku naše kiflice. I evo, sada kad se ugrejala dobro rerna, stavljamo prvu turu, ove sa sirom, da se peku. ...220 stepeni, za 12 minuta gotove. Gledajte na sat, nemojte duže. Prošlo je tačno 12 minuta. I vadim ove
lepotice. Evo ih. Uobraj! Stižu jedne gotove, a ove idu da se peku. Sada, ovo su vruće, ne mogu još da ih, samo ću oko da ih lagano razvojim i to je to. Vi možete da pravite i da budu manje. Ovo su malo veće, jer iskreno ja više volim zbog dece, jer kad im dam 2 da pojedu, pošto oni inače nisu baš ješni, onda ako su male, oni kažu, pojeo sam 2, pa im ja onda napravim malo veće da bar kad pojedu 2 da imaju šta da pojedu. Ali kažem opet, možete manje, možete veće, možete da ih savijate pa da budu onako kao polumesec, možete kako god vam volja. Joj, jako je vruća. Evo ovako. Evo je. Vruća. Tu je. Meka, ne može biti ljudi mekše. Ovo je predivno. Sad bar malo da sačekamo pre nego što probamo, ali pogledajte. Jako je vruće. Pokušavam da dočaram koliko su meke, a stvarno su kao duša, kao pamuk, kao, ja ne znam, predivne su. I evo, moram da sklonim ove jer stižu sljedeće. Evo ih. I ako mene pitate, ništa im ne treba ono za premazivanje jer su i ove divne. Porumenele, lepe. Tako. Sada ove čokoladne malo ćemo morati da sačekamo jer su baš jako vruće. I ove sa džemom. I evo trenutak, mislim već mi je nestalo jedno 10 komada umeđu vremenu dok sam čekala da se bar malo prohlade. Ali ove vrućkaste smo već pipali i probali i otvarali. Sad ćemo ovu jednu slatku, na primjer, nebitno je potpuno koja, neka bude ova, mada još uvijek topla. Evo. Opa. Unutra je ovo nugat punjenje, ali je suština da su tako meke, ljudi, vidjet ćete. A jedva čekam da ih probate pa da vidite i sutra koliko je to podjednako meko, ako vam neka preostane. Stvarno su za 10. Znači, čuvat ćete ovaj recept sigurno, verujte mi na reč. Jako su, jako dobre. Meke kiflice, bukvalno kao pamuk, trikove zapamtite i zauvek ono masnoća, vlaga. Masnoća, vlaga. Za kiflice presudno da budu ovako meke i ukusne. A sada idem da nosim tamo drugarima. Stiglo mi je društvo, odnosno moji deci. Sve će ovo nestati u roku od sekund. Joj! Kada je stvarno najbolje i najukusnije, pogotovo ove kiflice, onda je bre.